Ajde be, bolidi be. Ostavite mi sok, bori se. Nemoj, mamo. Ajde be, mojo. Idemo, to je taj dečko. Đole, koco. Kociće, guraj. Abe, ljuljaj. Nemoj. Nemaš na aplauz. Siđi, koso. Ajde, pukni kičmu. Siđi, be. Nemoj, be. Marko, 400 kila. Ne lupaj be, Đole be. Siđi, be, ne se usta, be. Ne. Siđi, jebi, be. Ne mogu, boli me, siđi, kocu. Siđi be, koco be, siđi. Ajde, deco, to je bilo to, tako je, idemo. Da vidim sliku. Nije slika, ba čekaj.